Dakle, očekujete nekih 170 miliona, čime bi bili zadovoljni ili... Pa ja nisam zadovoljan, kako mogu da budem zadovoljan sa Pa smanjenjem, zato pitam, da. Ali nemoćni u smo ovoj da bilo godini šta koliko je promenimo. Bilo? Koliko je direkcija imala u ovoj godini? Direkcija imala 300 miliona dinara, ali to nije samo za investicije. Imamo tu određena davanja o kojima sam pričao, kao što su plate zaposlenih, nešto što je normalno, dobro, troškovi održavanja ulazite javne rasvete, ali je bilo za investicije oko 150 A miliona sa dinara. Ovim ukupno koliko očekujete da prođete na budžetu? Pa opet očekujem 300 miliona 300 budžet miliona. Za direkciju, naravno. Dakle, nikakvo povećanje. Pa kako da imate povećanje kada vam država svaki dan smanjuje prihode, naši jedini prihodi. A kune se u razvoj lokalnih samouprava? Pa, oni je, kunu se u razvoj lokalnih samouprava, ali kad god se donese neka uredba ili postoji mogućnost za štednje, upravo se udara na lokalnu samoupravu, a s druge strane se dodaju određene prinadležnosti, tako da nije lako uskladiti jedno i drugo. Za dodatne prinadležnosti potreba je veći broj radne snage sa kojom smo limitirani. Ne možete da povećate i onda ulazite u neku priču da su ljudi i preopterećeni i da nemate kapaciteta da odgovorite na sve zahteve. Ajmo o tom spisku tih kapitalnih investicija. Za ovih 170 miliona šta planirate da uradite? To ja sam rekao, most na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama, rekonstrukcija gazele, to je već 110 miliona dinara, uređenje prostora oko bazena negde oko 16 miliona dinara i imamo sređivanje sokaka u selu Krupac, Poljska Ržana, pokušat ćemo da uradimo trougodni deo na Kaleu i vidjet ćemo koliko bude ostalo sredstava za mesne zajednice i za rekonstrukciju neke ulice u gradu, ali bit će, što se toga tiče, vrlo malo. Znači, ideja je da se završi ovi kapitalni projekti. Da. Hoćete se nasloniti na neko od ministarstva što se tiče ovih projekata ili ćete tražiti nešto dodatno? Vidite, tražit ćemo za rekonstrukciju gazele partnera, ako je moguće kod ministarstva saobraćaja ili privrede, jer upravo naše objašnjenje zašto vršimo rekonstrukciju gazele kao veza grada sa industrijskom zonom, nadam se da će neko imati razumevanja i želje da nam pomogne. Malo pre ste pomenuli da želite da u industrijskoj četvrti Pirot bude među prvim gradovima koji će dobiti prečistač. Svakako, to se nalazi kod vodovode i kanalizacije, definiše se lokacija, rade se planovi za izradu i naravno uradit ćemo projektnu dokumentaciju i konkurisat ćemo. Tu se radi o jednom jako skupom objektu, negde oko 8 miliona eura, ali mislim da grad Pirot i Nišava zaslužuju jedan prečistač otpadnih voda. A kako razmišljate da se zatvori konstrukcija? Tražit ćemo partnera. Pokušat ćemo i preko IPA fondova koji u trenutku kada Srbija dobije statut pregovarača, moći ćemo da konkurišemo i da za treću stavku kod IPA fondova koji podrazumevaju infrastrukturu i na taj način su, recimo, i na taj način i Montana dobila prečistač otpadnih voda, jedan od najmodernijih u Evropi. Nadam se da ćemo uspjeti i mi. Vi pripremate i određene projekte kada su u pitanju IPA fondovi i ono što sam čuo i od predsjednika Vasića i od vas da ćete ovog puta pokušati da idete na projekte većih vrednosti. Svakako. Pokušat ćemo da dobijemo projekte koji vrede više miliona eura. Do sada smo imali mogućnost do 300.000 eura, pa ove godine smo uspjeli i milion eura, a prioritet po meni u delu infrastrukture javnih preduzeća jeste prečistač otpadnih voda, u delu sportske infrastrukture, možda rekonstrukcija gradskog stadiona i ono što mislim da zaista treba da pokrenemo, to je nova industrijska zona na obilaznici oko grada, pošto nam prostor koji je sada dole oko Tigra i u industrijskoj zoni praktično ograničeno, odnosno nema prostora za dalje proširenje, a imamo dovoljno zemljišta na obilaznici oko grada, trebamo to svakako da stavimo u funkciju.